Mi smo ovo organizovali pre svega da se zahvalimo našim volonterima koji su učestvovali svo ovo vreme u organizaciji imunizacije, a prošle godine i u vanrednom stanju su bili u call centru i zaista bili od velike usluge štaba za vanredne situacije. Ova pandemija je pokazala mnoga lica u svetu, a u vremenu kada je najpotrebnija bila solidarnost i volja da se pomogne ljudima, ovi naši volonteri su upravo to učinili. Danas ćemo isplatiti male naknade, zaista niske jer su to volonterske naknade, ali je to jedna zahvalnost lokalne samouprave za sve što su učinili i što čine, jer su bili od pomoći, kao što sam rekao, i štabu za vanredne situacije i domu zdravlja, javili su se na telefon, zakazivali vakcinu, prezakazivali vakcine i svi su zaista veoma zadovoljni kako su oni radili, počeli od nas iz lokalne samouprave do lekara i ljudi iz doma zdravlja, a najviše korisnici sa kojima ste bili u komunikaciji. Ja sam jedan od tih koga su zvali kada sam trebao da se vakcinišem, nisu ni znali da vam koga zovu, ne znam kome zvao, hvala na pozivu, ali sam se lično uverio u profesionalnost, u strpljenje i u ljubavnost svih vas. Tako da, na ovaj način želimo da skrenemo pažnju i drugim ljudima u Pirotu da mogu da uzmu učešće i u ovoj, da tako kažem, situaciji, ali i dalje kada se budu javljale neke važne situacije i da pomognemo našim sugrađanima kojima je pomoć potrebna. A mi kao lokalna samouprava i štab za vanredne situacije smo uvek tu da omogućimo tu pomoć, da organizujemo dostavu lekova, namirnica, otklanjanje posledica i naravno u ovom slučaju uz jednu snažnu organizaciju call centra da povišemo procenat imunizacije i da dođemo konačno do tog stepena normalnog života kome svi težimo.